Pozdrav svima i dobrodošli u moj video danas. Imam jedne dobre vesti i jedne loše vesti. Loše vesti su da Funđa više neće da snima sa mnom. Možda uspem da ga ubedim da hoće da snima sa mnom. Ali do tad, moj prijatelj za snimanje bit će moj novi drug koji se zove Munđa. Pitate se kako izgleda Munđa, sada ćete vidjeti. Kamermane, molim te pokaži Munđu. Ja ljudi, Munđa. Yeah. Munđa, otišla s kanala. Munđa, oči, naočare su ti se pokvarili. Ispravili smo tih sad. Hvala. Wow. E, kamermane, ja malo da ga snimam. Mm-mm. Munđo! Da? Reci zdravo. Zdravo. Otvori usta. Kako Munđa ima Gucci patike. Munđo, aj nam reci nešto. Ljudi! Otpevaj nam nešto, otpevaj nam nešto. Uki meni najbolji. Pa ne to, odpio nam neku pesmu. Uki meni manje najbolji. Neku pravu pesmu. Neće da se sada našać, da budem cringe. Cringe? Ja. Au Munđo, Munđo moj. Kako ti je lepa ta kosica. Kosice. Pa znam. Kako si je napravio? Si je puštao 3 godine? Neće ti kažem. Možda 4, možda 5. Bog te, samo ti spadaju naočare. Ljudi, upoznali ste mog novog drugara Munđu. Ako želite još klipova s njim, bacite like, 25 lajkova za nastavak snimanja sa Munđo. Munđo, ako odgovorimo Funđu da neće više da snima sa mnom, ti nećeš više snimati. Okej. Ljudi, to bi bilo to se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Upoznali ste mog drugara Munđu, nije Funđa, Funđa je otpao. Ako još niste, udarite, razvalite to like dugme i subscribeujte se i Munđu. Sve još treba da pritisnu. Zvonce! Hvala na pažnji, veliki, veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav!